A vi ste? Ja sam sledeći. Komedija Ja o meni, u kojoj glavne uloge igraju Mina Lazarević i Srđan Ivanović, odigrana je sinoć pred malobrojnom lajkovačkom publikom. U 75 minuta predstave publiku su nasmejali izvesni Blagoje Panajotović, koga pozivaju u regrutni centar gde ga dočekuje lekar-psihijatar po činu kapetan Ljudmila Krga i tu kreće niz peripetija i urnebesnih situacija da se dokaže da li gospodin Panajotović sposoban ili doživotno nesposoban. Ja o meni je uobičajeni vapaj svakog pojedinca kada se sretne sa administracijom na ovim prostorima. I stvarno, imali eksploatisanije teme na ovim prostorima od birokratije. To ko nije doživeo, prema nekih Šveđani, vratno im dosadan život. Znači, to kad bi doživeli, potpuno bi gledali sve drugim očima. Da, tema koja je rabljena i nikad nije dosadna, s tim da je ovde okolnost vojni odsek i pozivaju čoveka u mojim godinama, što je potpuno, mislim, ali nema, shvatili smo da je greška, nego nije greška i teramo sat i 10 minuta dok ne poludimo. Tako da, eto, to je neka tema koju ćemo mi da rabimo. Mi često sam počeo da pričam, ti se pridružio jednom momentu, slobodno dođi, moja mlađa koleginica Mina Lazarević. Tako da, u Beogradu smo najmanje igrali, ali evo, gostujemo, bili smo sad i u Bosni, bili smo i na festivalu u Bijeljini koji isto, evo, to nije izraslina moja na vratu, nego je to moja koleginica, Mina, tako da, Mina, ja sam, koliko sam znao pričao, sad ti nastavi. Zašto ja o meni? Ne, ne ja o vama, nego ja o meni. Ja o vama, ja o tebi, da. Zavisi ko kaže, da. Ja o njemu. Pa tako smo smislili da se zove. Nekako uvek, neko traži neku rečenicu iz predstave, neko traži, mi smo tražili neki smisao, nešto što nam je asocijacija, nešto što izlazi iz ovoga svega, ali kao što ste videli da je napisano, može da se dvojako tumači. Na dva koloseka, pa smo Lajkovcu, oni imaju više koloseka, jer ovo je maltene ovdje. Ja o meni ili ja o meni, tako da to ostavljamo. I kakvi su rezultati posle sad i po... Pa, meni je posao, pogotovo sa Srkim, terapeutske prirode. Ja sam uvek posle predstave bolja nego što sam bila pre. Rekli ste u jednom intervjuu da je suština ići sa osmehom kroz život i da je to negde i poruka ove predstave, je li tako? Ali da niste na nekim, ono... Pomagalima, da tako kažem. Pomagalima, da ne upotrebimo težu neku reč, nego da ste prirodno sa osmehom se pojavili. Jeste, da nije upala facijalis. Neko se sa tim rađa. A neko je kukoč. A neko mora da uči, a neko nikad ne dođe do toga. Smeh je lekovit, a još ako imate prijatelja koji vam pomaže da se smete i koji vas zasmejava, onda je to ideal. I manje novca na sedative, tako da, eto, ušteda velika za kućni budžet. Je li ova saradnja nekako prirodna, ljubav među vama, druženje? Pa to je preduslov da bi se napravilo nešto. Da li je to predstav, da li je to košnica, da li je to septička jama, znači mora da se radi sa veseljem, radošću i onda će to da traje i da bude uspešno. Ako je to prosto iznuda i... Dođeš u životu, u karijeri, dođeš u neko doba kad si tanak, nervis, onako poprilično istanje. A hoćeš da poživiš još koju godinu? A hoćeš bi... I to kvalitetno da poživiš, tako da onda nekako biraš s kim ćeš da radiš i da razmenjuješ tu energiju. Nije to samo na sceni tih sati 15 stoje i dok se dođe i dok se vratiš i razne su putovanja i uopšte sama ta ideja kad se ujutru probudiš pa kažeš jao danas imam ovo i ovo, pa da li kažeš jao danas imam ili jao danas imam. Tako da meni je to jako važno u životu, kako se ujutru probudim i gde treba da idem i šta treba da radim i mislim da je ovo privilegija kada radiš ono što voliš i s kim voliš. I koliko ste do sada igrali, kakve su reakcije publike? Pa najmanje u Beogradu. Da, da. A igrali smo, evo kažem, sad smo sa turneje po Bosni, odnosno Republici Srpskoj, pa smo Banovci. Banovci, Aranđelovac, evo sad Lajkovac. U Lajkovcu je dobra pozorišna publika. Onako, prosto nevjerojatno, mislim, mi stvarno imate... Koliko imate dešavanja, nedeljno ili mesečno, pa ajde mesečno, sigurno 2-3. 2-3 sada, da. Verujte, znači evo, Mina, evo, prosto posvedoči. Po Srbiji, mestane, kakvi, pa to po 5 meseci, ništa. A vi ste stvarno, ono, disciplinovali publiku i oni vole da dođu i to nam je stvarno radost. Hvala te flašicu. To se stalno pomera i ne zna se na kom će dati u koje godište da završi. A flašicu da tražite, to znate. Jer vi imate flašicu. Ne.
imam. Praksa je da se donese prva jutarnja mokraća. E pa kod pana Jotovića je do prva jutarnja. Dobro. Skinite se. Da. Znači, ne zna se na kom godištu mogu da završim. To ne mogu da teraju do 50, 60, pa i 70 godina, ako tako nastavim. Mislim, malo je to... Skinite meni... sve, uključujući i cipele i čarape. Skinite, moliću lepo, a ko ste vi?